Samo jedno pitanje, da li si ti punoletna? Ne. Ne može, pa ne može, nema šanse. Znači... Ne, internet je s**a, iskreno, brad, ja se iznervirao. Pa prekida mi non stop, ja nju ne mogu da obijat, pukne vreta. Pa pukne i meni! Ne reci mi svašta, brije! Ja recimo, ja sad ovde recimo tražim svoju ženu. You know. I recimo, vas jeste možda jedine punoletne na koji ću da nađem ikada. I sad? Jeste punoletne, 24 godine. Opa, ja sam onda... Opa. E, ja sam tu negde, znate, krpim kraj sa krajem. Ali imam jedno pitanje. Da li je vama bitno da vaš muž ume da kuva? Da ume da kuva? Da kuva. Ne mora. Mora! Ne mora. Mora! E pa, ja umem da kuvam, pogledajte, skuvao sam viršu. E, ali pogledajte, nisam samo jednu, kuvao sam ih više. Ha? E, čekaj, aj sad recite da ja nemam kvalitete da budem, ono, vaš muž. Dobar muž. I to ne bilo koja viršla, ao. To nisu bilo koja, to su poli viršla. 90% pilećeg mesa u njima, a? Ćao, baka, prosim. Ćao, Tebra, imam jedno pitanje za tebi, to je veoma bitno pitanje. Red. Da li voliš viršle, bret? Viršle? Viršle. Kako je to pitanje, majke? Pa, voliš viršle, vrede? Da. A? Da. E, slušaj ja, uzmi poli viršle koje imaju 90% pijećeg mesa u sebi, veri mi. Najbolje viršle, alo, kupi obavezno. Ej, baka! Reći ti meni nešto. Šta? Jer ti voliš viršle. Volim. Voliš? Voliš. Ali voliš poli! Boga, prosi! Majke mi, jaj! Molim! Šta? Ne. Brate, ne mogu da verujem! Majke mi mile, majke mi mile! Subscribe-uj se kod na baka prase, alo? Jesam! To mi reci, sine! Može slika? Ne može! A-mol, F-dur, C-dur, G-dur. Ti si nešto poznat, druže. Krzo, A-mol, F-dur, C-dur, G-dur. E-dur. A-mol. F-dur. C-dur. I E-dur. E-dur. Može E7, može E7. E7, može. Može, sad idemo. Bacao moja četiri sa igrača Lig je Heimera selektovao Ove ja su abandovao Pičan su kapljata i real control Svečka bi se suportio Liku je propustio bam Sad opet ju čekam U selektu play neki fan Kaže paket će da nosim sam Reci ti meni, da li ti voliš viršle, brat? Viršle? Viršle. Pa vole viršle, čovječe. E, brate, znači uzmi poli viršle, Tebra, nadam su najbolje viršle. 90% pilećeg mesa, da li ćeš da ih kupiš u svojoj maloprodajnoj... ...radi? Recite mamama i tatama da kupite poli viršle. Kako ti si vidio? Poli viršle, kupite svi. Poli! Oh, može. Kako? Ja sam u klipu. Ne. E, oko. Beži bre, gde su žene? Treba mi za klip! Šajim se!
Puno, Baki, hvala te. Baki. E, dobar ti novi klip. Hvala, brate. E, vidimo se, Baki. E, pusti jednu pesmu. Jel snimaš? Ukucaj, brate, ukucaj neku moju pesmu. Kaka, brate. Guk mob. Jaj, brate, pusti neku moju pesmu. A poju, ajde. A, po nazvu koju hoćeš uvjeti. Šta se šavajte tu, brate? Znam ovu pesmu, dobra pesma, dobra pesma, brate. Pa vidi njih sramota da se pojave. Ko je njih, bre? Sestre. Ćao, sestre! E, pazi ovako, jedno pitanje, baš mi treba, devojka jedna, stani, pouzeri muziku. To, tako, pošto ja tražim, trenutno sad tražim moju buduću ženu. Okej? Okay. I sad me interesuje, da li je, kako se ti zoveš, izvim? Sestru. Ja, Tamara. Tamara, čao Tamara. Da li je tebi bitno da tvoj muž, budući, to jest ja, ume da kuva? Pa, obzirom da ja to znam, nije mi bitno. Nije ti bitno? A ja sam baš skuvao nešto, danas, ja sam skuvao višnje, pole. A? Sam talentovan čovjek. Svaka čast. Hvala ti puno, iskreno znači mi, trudim se. Kako, ne znam, devojke obično vole kada ja umem da kuvam, ali sad si me ti malo ono, izbacila iz takta. Pa, možda postoje one posebne vrste žena, znaš. Ti si meni posebna vrsta. Hvala ti puno. E, pa ništa. Ali da, umem da kuvam i kokice. E, to mi se već sviđa. A samo to, a ne ja. Ha! Zapriti me na Instagramu, baka prase. Znaš koje su vično pitanje, alo? Poli višle, brate, obavezno si. Znači, kupi poli višle, brate, 90% pilećeg mesa, ne možeš da veriš koliko su dobre. Baka prasa, očekujem follow, znači brzo na Instagramu očekujem follow i onda ćemo mi da se dopisujemo, da se upoznamo i da se zavolimo i znaš kako ti ide već. E, koji si godište, Tamara? 92. Taman! Tam, gde ćeš bolje? Bukvalno, gde ćeš bolje? Savršeno. Ali mi ne možemo te nađemo, brate. Kako nema, baka prase, ovo je treći po redu, brate, pa pola koliko imam followers, zaklikaš i vidiš, brate, da grmi Instagram. E, imam jednu pesmu za tebe, Tamara. Reci. Čekaj, jesi spremna da čuješ pesmu? Da. Okej, top. E, možemo se ljubiti na svetlu i u mraku, ako mi kažeš bili baku. Stani, brate, stigla mi poruka pa sam izašao iz klavira, brate, stani. Možemo biti u vezi u braku, ako mi kažeš bili baku. Bili baku. Ako slomiš nogu, daću ti ja štaku, a ti meni reci, bili baku, bili baku. Možemo se ljubiti na blici, na žvaku, ako mi kažeš, bili baku. E, jel da ti sviđa pesma? Super. E, ja sam te osvojio iskreno sada, iskreno. Naravno. To bre! To! Znači, našao sam svoju buduću ženu, fantastično. Tamara, volim ja tebe. Donosim ti hrani i ručak. Već mene! Sestra, evo ti ručak! Veži da biti na jedna, bre. Ba, ostavljaj mene. Danas sam vam ručak! Evo ti jedan nutritivni ručak za učenje, najbolji. Poli viršlice. Šta je, Elisaveta? Jel najbolja višnica koju si ikada probala? Najbolja. Čekaj, reci mi, jel najbolja višnica koju si ikada probala?
Odlazi. Jel jeste? Jeste, stvarno. Najbolja vježbica ikada. Na svetu? Na svetu. U univerzumu? Na to. Sa 90% pilećeg mesa. Hvala na vježbicama, divan si, brat. Šta radite, jelo? Jedeš vježbicu opet? Mislim da se ugasio snimanje. I to je bilo to za večeras, našli smo našu buduću ženu, kako je lepa, kako je divna i naravno ješćemo poli ceo život, bukvalno, jer to vidite, to je sve što me podrao ove virša sa 90% pilićeg mesa. Subscribe ću postoći ovom kanalu, što ću ćemo pokrenu, lajkujte klip, ako vam se sviđao, a mi se vidimo u sljedećem klipu, ća!